Sine, Budo, treba nešto da popričamo nas dvojica. Moram hitno da te sklonim u Beograd. A šta će sad u Beograd, ajo? Koji sam ja, meni kraj. Bi svaku noć ođe drugujma. Ola, kakva je, brate, strašna. Tigrica, prava je. Inspektor Kujović, krvni delikti. Foberi, uz sjeve. Brajane, a bili me pozna da si već je sreo. Kraj. Evo, Brajan, ja neki poslovni sastanak. Znaš li ti da i on ima sina? Imam ja još nešto za tebe. Sila si, Božo. Ne mogu ti pomoći. Ne pada mi se Mijuško sad iz groba digne. 50 € od mene po sajtu, sabrate. E, moj Mijuško, vidiš li gore s oblaka, pasti majku jebo da me kupuju ođe, za 50 € me kupuju. Mjesta ti bude čast da griješ i gaće ovaj čovjek na tebe, ti ga ucijeljuješ još. Čast mi je. Koji sam ja, meni kraj. Koji sam ja, meni kraj. Znaš, koji sam ja talent bio? Koji sam ja potencijal? Vjerujem, koji si ti kras? Obožavate Mišo, znaš? Mišo, mali je debil. To se rađa tako. Koji si ti prvrzak? Koji sam ja kras? A što ti je reka, Jano? Raspadaš se. Ovo ti je džungla. Ovo njoj si tigar. Ili si plijen. Budo Đurović nije plijen. Koji sam ja, baby, kras? Brate, ja razmišljam nešto, ti si došao u Beograd da nas, brate. Zamisli da staješ 5 dana, brate, pa ti bi ga na glavu okrenuo.